Manifest slobode podrazumeva korake, a oni su zahvalnost, znanje, doslednost, konstanta, talozi ljudskih osobina u vama, motivacija, svest o resursima. Za slobodu vam još treba svoja šuma, jedan izvor, stare sorte, komad zemlje, dobar alat, vredne ruke, žuljevi na istim. Ja verujem u biodiverzitet i njegov smisao. Verujem u metamorfozu leptira, jer gusenica na ramenu je uvek leptir koji šapuće. Tišini bašte usred podneva verujem, onda kad je žega i kada mi sunce prži kapke, a vazduh zapaljivo titra kao bljesak polomljenog stakla u rukama. U odgovornost verujem da se planeta vrati potomcima. A tek što u insekte verujem, u rosu koja donosi azot. U ljudskost u našim ćelijama, jer ne prevrećem čoveka tražeći mu manu. U veličanstvenost poduhvata da se oslobode reke zarobljene u cevi, u slobodu prirode verujem, u ruke koje u sebi čuvaju veštine. Verujem da svi imamo krila. Verujem i tihim ljudima, onima koji ćute, a delima progovaraju, ali njih i volim. U simbiozu koja hrani zemlju, koren, u tragove naših predatora verujem. Najviše verujem zelenim anđelima koji su oko nas i njima se duboko poklanjam kao molitvi. Od kada je čovjek shvatio prednosti ropstva, bilo je robova i robovlasnika. Čovjek iz ropstva nikada nije izašao, samo se modeli robovanja razlikuju, a robovlasnici menjaju imena. U lancima smo svi. Mislite da se promjene dešavaju na izborima, biranjem lica koje će preuzeti jednu te istu ulogu. Promjene radite samo vi, menjajući svoje navike i kreirajući platformu za sopstvenu nezavisnost. Da vas pitam koji model ropstva ostavljate svojoj deci, šta im uopšte ostavljate?